Pa evo, prošlo je polufinale, jako smo zadovoljni s utrkom. Nadamo se da ćemo i sutra tako odveslati. Dosta smo kontrolirano odvesli i držali Rumunje. Mislim na dobre distanci i jedva čekamo sutrašnju utrku. Je, baš evo i ova druga utrka je bila bolja od prve. Baš ste vidjeli da nam fali utrka. I zadovoljni smo, baš smo dosta bolje odveslali nego jučer. Kontrolirano, dobro smo odradili start, izašli Rumunjima. To su isti Rumunji koji su nas prošle godine dobili na europskom, tako da smo sad dobili neku svoju satisfakciju, ali sutra je finale, nova utrka, ovo ništa ne znači. Ali mogu reći da idemo samo pouzdanjem u finale i jedva čekamo da krene.